It's me, Sića. Ljudi, bilo bi vrijeme da snimim jedan onaj beogradski vlog, tako i počeo ovaj moj kanal. Dosta vas je pisao u komentarima da li sam dao otkaz, da li radim, pošto ništa ne snimam na poslu. A danas sam odlučio snimati vlog zato što bukvalno ima sve i svašta se desi zanimljivo. Danas će se dosta para potrošiti, to je valjda zanimljivo. Trošimo svoju ušteđevinu. Ajmo prvo na posao. Da ljudi, dalje vozim trotinet i dalje mislim da je najbrži za BG. Čekaj. O, švargla, brate. Švargla, si ja neka švargla. Naravno da se ima švargla, brate, ja. Švargla, da. Švargla, dobra. Švargla, inače, tradicionalno jelo, to ti je, pošto prej se od svinje ništa nije bacalo. A ovo ti je od svinjske glave, i srce, i jezik, i sve. Ja pravim malo pauzu za ručak, ali neću ručiti, nego idem da kupim sebi telefon. Telefon. Onda neću sam da ga pokazujem na parkingu, aj u kancelariji ću vam malo da ga pokažem. Ti imaš tako neki nož u džepu? Zeliš mi kao lik koji bi držao nož u džepu? Ne, nožu. Razočarao sam se onda u tebe. Što bi nožu? Ali lijepo boje. Uzeo sam ljudi novi telefon, Xiaomi neki. Pišite mi u ovom komentarima da želite da snijem kao neku recenziju, zašto sam uzeo baš ovaj, bla bla bla. Uzeo sam telefon koji inače treba da je ispod 200 evra, međutim negde kod nas je 210. A fora telefona što ima sve specifikacije, sve mogućnosti svih drugih telefona, tako da je ono, kao brutalan telefon, a prilično jeftin. Tako da možda kao što sam pričao o onom transportu koji je najbolji transport u BG-u, mogu da snijem koji je najbolji telefon u BG-u. Baš mi se sviđa ova bela boja. Inače, moj prvi telefon, kao prvi neki zbiljni telefon, to je bio Note 2 Samsung, je bio beli. Konačno, ljudi, ću moći da stavim Instagram story zašto mi neće bagovat telefon, tako da me zapratite na Instagramu @dariokesegi za nove storije. I TikTok isto oživljavamo. Slobodnijem. Kako je lijep. Evo nas ljudi na sajmu. Došli smo kod naših prijatelja. Ako sećate njih, ono, spominja sam ih više puta. To su ono kao najraniji prijatelji kanala, to je RC Srbija. Imaju svoj štand, pa sam iskoristio svoju pauzu za ručak da ih ja i Goca postavimo. Vidimo malo da imamo šta ima neke inovacije što tiče dronova iz Srbije. Šta znači RC? RC. Ne znam što. Ne, to je kao, znaš, ono je RC autići. To je kao neki, kao futbol, razumeš? Nešto rekreativno, recreational, creative. Ne znam što. Ne znam što. Ajde, sad ćemo pitati, vidjet ćeš da ne zna ni vlada. Goto, šta se mi? Mi smo došli na neki poljoprivredni sajam. Nemoš ti pobeća žrednika, uvijek te prati. Gde su dronovi? Eno, dronovi, jeee. Oh my god, clickbaitovani smo. Ovo nije RC Srbija, ovo je agro dron. Oh my god, ovo je naša konkurencija, moramo da ih distrakujemo. Ako voliš da letiš i izabereš agro dron, ti si smotanko. Kakav je traktor? Motokultivator na steriodama, brate, ovo bi vozio po gradu, ono lagano. Stop sekirama. Ovo je stop bradama, stop fake seljacima. Da, on je zlako nek lik s Instagrama, da? Hipster, da. Ugocaj, ispoziraj. Nekako.
I ti poziraj. Ajde. Molim vas, ubijte me svi. Koji je epic fail, ljudi. Agrodron je u stvari Rito Srbija, ovo je kao njihov poljoprivredni brend. Ja sam ih sad distrekao. Naši ljudi sam distrekao. Da. Brate, mire. Ovo sam sve ispratio na netu, to je cijela fora. Ovo je zvučnik. I to se lupom mogu da koriste vatrogasci, da komuniciraju s nekim ljudima. Imaš neke delove koji nisu pristupačni. Što imaš termalne kamere. Ja se kad bi tu malo prdeknuo, onda bi ovako ti izašao. Ne. Švako vruće. Ne. Ajde, testiram kameru. Ne. Ovo je pravi dron za Darije. To je ta veličina. Znači moram uzeti kako je dobro i kako je ekran, sve se vidi, brad. A to može za tvoj dron? To je zvučnik, ovo su ti svetla. Vidiš, recimo, ova kamera ima dve kamere na sebi. Wow, hvala ti si mi rekao, to sam i sama videla. Nii, ali cijela fora, razumiješ, dobiješ dve slike. Dobiješ sliku snimka i dobiješ termalnu sliku. To koriste vatrogasci. Kad prdel. To je kao koristi su u arhitekturi i u tim kao nekim, šta se, gde spade vatrogasci, policija i to. Nije za snimanje, nego više kao mnogo praktičnije. A, gleda, ovo tek. Ovo bi moglo tebe god se lagano povuče. Mene da, ali tebe ne. Gle, bateriju, bre. Wow. Teška. Koliko kaču možda povuče, znate mi? Težine da povuče. 40 kg je kad si napunio sve. 40 kg. Moraš odijeti. O, to je za tebe. Ovo sam ja došao da pokupim. Steel. He's stealing. Neću krasti. Šta znači RC? RC, radio kontrol, tako pobogu. Radio kontrol. RC pobogu, jao. Šta je to u torbi, nisam videla. Ukrao je, zašto je ukrao? Nisam, dao sam novce, god se najmem prozirat. Nisi desno, nisam ja to snimala, nisam. Ostao sam Vladi novce. Kako, nijem novce. Evo vidi, ovo mi je kusur, ovo je sve što mi je ostalo. Daj meni ti jedno, kupim statko nešto. Evo ti. A pa. Za šminku. Eto. Posle nađe devojku, ženi se kaši ženki. Di su mi novci, bre. Pa uzme Vlada, pa li ja? Da. Valja li ovo šta? Šta smo uzeli? To je za dron i za baterija. Ja sam prethodno drona nosio nakon na divljaka. Koliko sam danas stvari, otpak ovo već nije dobro. Ovo je dobra. Wow, mogu pitati. Šako je fina, bre. Propeleri, lagano. Još jedan dron, čas. Da. Ne, ovo je punjač za kola. Brate, sve je prepakovano 60 puta. Ja sam mislim da će ovo biti satisfying opening. I najbitnije. Letit ćemo. Nemoj to da radiš, fuj. Baca džubre, Dario, baca džubre. Sada te bacam. Sa žvaka će ovaj punjač. Bravo, god, imamo pun torbu smeća, gledaj. I kutija. Ja imam sad nas na posao. Brzo, Gorane. Koja je napeta situacija u kancelariji ljudi. Kao i svaki dan na vrednost radi. Ljudi, kad igrate LOL sa šefovima, uvek morate biti supportovi. Oni moraju biti carry, brate. Moraju da nose sve. Da uzimaju sve killove. Klasika. Danilo, ja ste zapamćen. Najče, ko je? Copyright free muzika. Ko igra LOL, omijenno mi je heroja. Nije upaljen LOL, ljudi, ali ima sve na 10 killova. Uglavnom ljudi, testirat ću sada malo kameru, idemo u... gde idemo? U menzu, tako da ajde vidimo šta ima tamo. Šećemo se po studentskom domu. I ljudi, pogledajte gde smo stigli, evo nas u četka voda sa aktivnim šamponom. Preljela sam kola kao što vidite. Sad će Dario da pere, zato što ja neću da perem jer me mrzi. Gledajte ovo sve. Ovo su sve pupuz. Evo još jedna pupu. Evo je pupu. Evo još jedan pupu. Oh my god, evo ga još jedan pupu. Dario je pupu cleaner. Sada čisti kola. He's the best pupu cleaner of all. E, znaš šta si ti? Da sam ja. Pupu cleaner. Pop-up cleaner!
Hehehehe.